Zanimljivu temu imamo danas. Moj gost i direktorka medicinske škole u Beogradu, Nada Trifković. Nada, dobar dan. Dobar dan i vama. Hvala vam što ste došli kod nas u 150 minuta. I Aleksandar Markov, on je predsjednik Foruma Beogradskih gimnazija. Dobar dan i vama. Dobar dan. Hvala najljepše što ste nam došli ovde. I evo, imali smo mi na kraju ovog našeg priloga pregled tih nekih pravila koje će škole morati da poštuju, a vi nam kažete uglavnom se to primjenjivalo i do sada. Malo je promjena, jel? Tako je. Koje su promjene? Malo su precizirani sad kriterijumi, što negde svi su na to i osjetljivi i to je trebalo urediti. Zato ja ne razumem zašto su ovoliko podeljena mišljenja. A šta ne razumete? Koja vam mišljenja nisu jasne? Ali vam nije jasna, recimo, gospođa iz naše priče koja kaže nisam za to da se deci najavi. Jeste vi za to? Jel mislite da je to bolje? Mislim da treba. Mislim da treba. Drugo, da li će to povećati kampanjsko učenje? Kampanjsko učenje nema baš preterane veze samo sa tim. To je generacijski trend. Pričali smo baš u vašoj emisiji o tome. I generalno i roditelji i učenici su negde već godinama se žalili, dolazili, prigovarali baš na stvari koje će ovaj pravilnik preciznije da uredi. I ranije je bilo preko 50% slabih ocena da se poništava pa da se radi ponovo pismeni zadatak. Evo, novina je što će se on najavljivati. Ja ne vidim neki preteran problem u tome. Ja u nečem drugom pričat ćemo. Vidim problem kad je primjena, kao i svih pravilnika, pa i ovoga, u pitanju. Biće to malo opterećenje za nastavnik. Ali hajde najpre da i Aleksandra pitamo. Činjenica da će deci biti 5 dana ranije najavljen, na primjer, kontrolni zadatak, neki pismeni ispit, po vama, je li to dobro ili loše? Pa dobro, ovaj pravilnik je sada malo aktualizovan, ali je to nešto što se primenjuje u praksi već duže vreme. Suštinske izmene ovog pravilnika odnosit će se, na primjer, za srednje škole na broj ocena, pošto je zakonom regulisano da je nastavnik dužan po polugodištu, nastavnik koji ima više od 2 časa nedeljno, da da 4 ocene, a u pravilniku stoji 3, pa će se sada to uskladiti. Inače, nekih suštinskih promjena, većih promjena u ovom pravilniku neće biti. A da li je... Izvinjavam se, samo da nam kažete, je li promjena da će sada škola morati na svom sajtu da objavi javno kada će biti kontrolni? Ne, to nije. I da roditelji to sada mogu da provere? Ne, to nije. To nije i škola konkretno u kojoj ja radim to praktikuje. Dakle, nastavnici unapred pripreme raspored pismenih provera i to se objavi i na sajtu škole i na oglasnoj tabli škole i učenici su uvek unapred informisani kada će imati pisanu proveru znanja. Pa da malo A i roditelji. Pa sad. Dobro. Ono što smo pričali pre nego što smo krenuli ovako sa programom jeste ta dečja ili sposobnost mladih ljudi da manipulišu ovim. Kada se kaže da ako više đaka dobije jedinicu na jednom testu, ocena se svima poništava, da li to otvara njima mogućnost da, ukoliko procene da 2-3 drugara nije se naročito dobro spremilo, da praktično ceo razred poništi jedan kontrolni zadatak? I da li se to dešava u praksi? Verovatno se dešava. Ne mislim da se često dešava i ne mislim da će oni baš neko ko je naučio tek tako lako, bez obzira na solidarnost. Oni su više solidarni kad beže nego uopšte sa časova. Ja sam uradila jednu detaljnu anketu nedavno u školi, pričali smo o tome zašto učenici beže s nastave. Šta mislite s kojih časova najviše beže? Tamo gdje se odgovara. Pa kad su časovi provere znanja. Možda će ovo malo da uredi, to ja se bar nadam i zato ja ne vidim šta bi ovdje bilo sporno. Ono što mislim da će biti dobro u primjeni sada, sa ovim javnim oglašavanjem, sa mogućnostima, recimo, da se to objavi i da se zna, jeste što će morati svi nastavnici, to nam je nedostajalo. Zato su deca i bežala, oni su nama to i objasnili posle. Svi nastavnici će morati da negde zajedno usaglašavaju i kad objavite, znaće, pa nećete staviti u isti dan kad vidite da je objavljen, recimo, kontrolni iz istorije, iz matematike, vi ćete staviti još pismeni ili neki još rad. Kako će biti ograničenje? 2 nedeljne, ili tako? Ne to, nego da, prosto da ne bude ono zbog čega su nama učenici rekli da često su prinuđeni da beže, a to je da imate 2 i više
predmeta. Kako je to simpatično kad kažu prinuđeni. Pa je, oni kažu mi ne možemo. Ne bi oni, ali su dovedeni u takvu situaciju. Ne bi oni, ali nisu učili u kontinuitetu, pa to već znamo, to svi znamo. Zašto? Zato što i nije realno da odgovarate 3 predmeta u jednom danu. Ovo će sad dati tu neku mogućnost toga. I šta će još dati? I do sada smo imali pravilnik o ocenjivanju koji je predviđao ne da imate pravo prigovora i žalbe na ocenu, nego na postupak ocenjivanja. Ovi kriterijumi koji će sada biti, će na neki način usaglasiti to, pa se vi nećete moći žaliti neosnovano. Osim ako je zaista se desilo da neko u ispravci nije baš nekih pola boda uzeo u obzir i tako dalje. Da, ali evo, Aleksandra, i vi to da nam malo objasnite. Znači, vaš forum je kritikovao tu činjenicu što đaci mogu da se bune za neku ocenu i da ona bude poništena, a da nastavnik posle toga može po odluci direktora, da bude poslan na usavršavanje iz oblasti komunikacije i ocenjivanja i vaše kolege iz foruma kažu da će nas ovo dovesti do toga da đaci sami upisuju ocene ili njihovi roditelji i da ovo u potpunosti ruši autoritet nastavnika. Znate šta, pravilnici su pravilnici i oni često regulišu, ali zloupotrebe pravilnika su mnogo češće. Evo ja mogu sada da vam kratko pročitam samo šta predviđa šta učenik mora da zna za ocenu 2. Znači, za ocenu 2 učenik dobije ukoliko je u stanju da poznaje i razume ključne pojmove i informacije i povezuje ih na osnovu zadatog kriterijuma. Usvoji odgovarajuću terminologiju, zaključuje direktno na osnovu poređenja i analogije sa konkretnim primjerom, sposoban je da se opredeli i iskaže stav. Plašim se da 80%, da ne preteram, naših učenika danas nije u stanju da iskaže stav, a kamoli ovo sve ostalo. Tako je, nažalost nisu učeni i to je nešto što mora da se menja. Mi možemo da menjamo pravilnike, da ih prilagođavamo, ali uvek će postojati mogućnosti da se ti pravilnici ne primene, da se delimično primene i da se zloupotrebe. Nažalost, mnogo je češća pojava u srpskom obrazovanju da se pravilnici zloupotrebljavaju. Dakle, nastavnik da učeniku ocenu nedovoljan 1, učenik se žali na tu ocenu i onda je nastavnik izložen različitim vrstama pritiska koje dolaze od ministarstva, od raznih inspekcija koje uporno poništavaju ocene. Vi možda znate, a možda i ne znate, ima situacija gde i nakon 1. septembra učenici i dalje polažu popravne ispite po žalbama, ne bi li na kraju dobili tu famoznu 2. Gde je problem? Gde ja lično vidim problem? Problem je u tome što danas i učenici i roditelji vrednuju samo materijalne stvari. U konkretnoj situaciji ocena je to što je materijalno. Dakle, onaj duhovni deo nekako i u sistemu vrednosti je zapostavljen, tako je i u obrazovanju zapostavljeno znanje. Ako učenik dobije 5, on iz perspektive roditelja možda ne mora ništa ni da zna, on ima tu 5, otac, majka sutra mogu da se pohvale kako je njegovo dete odlično. Pa priznaćete, evo mogu i ja vas da pitam ako nije problem, da li je normalno da na kraju prvog polugodišta 48% učenika ima odličan uspeh u osnovnoj školi. A u srednjoj školi to dramatično padne. Ne da dramatično padne, nego više od 20 do 30% učenika završava prvo polugodište sa nedovoljnim uspehom. I znači da tu negde postoji, tu nešto ne štima. I to je tema koju smo imali kada ste vi prošli put bili kod nas. Po vašem mišljenju, koliko često se desi da roditelji, da ne ulazimo u namere, zloupotrebljavaju pravilnike? Znate, ljudi su nekada malo i previše osetljivi na svoju decu. Roditelji nekada i ne mogu da podnesu ni te jedinice, 2, iako to ne bi trebalo da bude ništa strašno. Ali koliko često se dešava da roditelji reaguju, a da ne bi trebalo da reaguju? Uglavnom roditelji reaguju, mnogo više nego što učenici reaguju. Odmah da vam kažem. Znači, nama se svakodnevno dešava da posebno ovo što je rekao kolega, kada je to presudno, kad su to popravni ispiti, razredni ispiti ili kad je predpolugodište, kraj školske godine, pa je sad u pitanju ocena koja može da utiče ta ocena na uspeh ili da ponavlja razred, naravno. Onda se redovno dešava. Dakle, ja godinama, kada završi 1. avgustovski popravni rok, od 80%, slobodno mogu da kažem 80% onih koji nisu uspeli da... A imali su, znači, celu godinu, pa celo leto da spremaju. Šta se dešava sa tih 80%? Prigovori, žalbe,
molbe. I uvek je greška u nekom drugom. I uvek će se naći neko ko će poništiti tu ocenu i nastavnik će biti upućen na... A ko su ti koji poništavaju tu ocenu? Pa vidite, prvostepena instanca je direktor. Tako da će direktori često, kako ne bi navukli, ne znam, medije ili neke druge inspekcije, oni će, hajde da kažemo po znacima navoda, dati učeniku još jednu priliku, zato što učenik kada se žali na ocenu i ta žalba bude odobrena, on više ne polaže pred komisijom. Da li nama sve ovo što nam vi govorite zaista govori o krizi autoriteta? Ako direktor ne veruje svom nastavniku da to dete nije znalo prvo na kraju godine, a potom nije znalo ni na popravnom ispitu, kako taj direktor onda može da sumnja u svog nastavnika? Pa stvar je u tome što, da se koleginica ne uvredi, ali mišljenje foruma je da je veliki broj direktora, da ne licitiram procentima, postavljen tu politički. I oni jednostavno idu linijom manjeg otpora. Ako direktor zna da će sutra imati razne lokalne funkcionere ili inspekcije na grbači, pa on će onda raditi onako kako bi sebe doveo u najbolju poziciju. Kažem, ne važi za sve, ali veliki broj direktora tako postupa. Sigurno, Nado, da ne važi za sve, ali opet, koliki je pritisak koji konkretno evo i vi doživite? Samo da kažem, malo da branim kolege direktore koji nisu postavljeni politički. Ima ovde i druga stvar, ima ovde i još nešto, a to je, mi generalno, mi smo svi tu zbog ove dece. I mi gledamo da njima damo priliku. Treba razumeti da je to uzrast u kome je ispit stres. Da zaista se može desiti kad je učio da nije najbolje pokazao i stvarno se odražava to na deci. Ili da nije izvukao pitanja ili tako dalje. Pa ta još jedna prilika definitivno potvrdi. Nije to uvreda ni za komisiju ni za nastavnika. To je pružanje šanse deci u nekom uzrastu kad on gubi godinu dana života, ostaje i za generacije. Znate, ajde da posmatramo sada decu, a ne politiku, zaista. Znači, prosto, kada se direktor odluči da uvaži tu žalbu, najčešće, ja bar, najčešće polazim od toga da je to slaba ocena, da je sigurno nije prespavao leto i roditelji su mu tražili da uči čak privatne časove za koje ja sam protivnik toga, ali se i to dešava, pa se desi da se zbunio, da nije pokazao. I još da vam kažem, tu se utvrdi vrlo lako, vi za 3 do 7 dana imate ponovljen ispit, vi ne možete savladati gradivo za 3 dana, znači zaista ili ga je znao ili nije. Ne mislim ja da ta jedna šansa je tako strašna, ako je u pitanju godinu dana nečijeg života, izlaska iz generacije i svega drugog. To je stres i za porodicu i za učenika. Ja vidim drugi problem. Ja vidim problem u tome da mi generalno moramo planirati, a tu imamo problem, planirati načine kako proveru znanja, usaglašavati kriterijuma unutar škole, unutar stručnih veća, unutar nastavnika, kako gde mi imamo situaciju da, svi će vam učenici reći, da imate iz istog predmeta 2 nastavnika, zna se šta jedan traži za dvojku, a šta traži drugi, pa im je onda žao što im ne predaje ovaj koji ima niže kriterijume. I toga je oduvek bilo, ali opet deluje da je planiranje lakše kada se najavljuju kontrolni, kada to i roditelji znaju, u krajnjoj liniji to je neko odsustvo, iznenađenje, pa manje stresa, pa hajde da se nadam da će biti... Pa uvek uspemo kada planiramo. Da, puno vam hvala što ste bili naši gosti. Najljepše vam hvala u 150 minuta. A kako se naši glumci sećaju tog svog đačkog perioda i da li su tada kontrolni zadaci bili najavljivani? To je otišla da proveri naša Bojana Bojović. Bojana je trenutno na snimanju serije Istine i laži i da vidimo sa kim je. Bojana? Tako je, Majo, ja se zapravo nalazim u jednoj